Balkan, kad se to čuje u Evropi i na Balkanu i van Balkana, prva reakcija je preventivni strah. Balkan bure baruta. Balkan mračni deo Evrope. Balkan gde je bolje da vam se ne desi, da vam se pokvari auto ili da na neki način saglavite na tu stranu. To su i neke floskule koje se ponavljaju decenijama i vekovima, ali bojim se da ima i jedan deo istine u svemu tome. I ono što je posao socijaldemokrata i liberala, a Nova stranka sebe vidi u ovom liberalnom delu i vrlo blisku socijaldemokratama, naš je posao da promenimo tu sliku. I kad se kaže Balkan, da to postane simbol za nešto novo, zdravo, energično što dolazi sa juga Evrope, što nije nikakav virus niti nešto slično, nego nešto novo, nešto dobro, nešto kao ova ekipa mladih ljudi kojima je bivši i budući premijer Makedonije malo pre podelio one sertifikate. I to je naša obaveza. To je obaveza socijaldemokratske i liberalne opcije, da budemo svesni, da budemo odlučni i da budemo hrabri. Da budemo svesni da naravno i druge ideologije imaju svoje zastupnike. I da dobro je poređenje da su danas izjednačeni oni koji misle da je zemlja okrugla i oni koji misle da je to ravna ploča. I da su zablude, populizam i nacionalizam u šovinističkom smislu ponovo postale mnogo prisutnije nego što je to normalno. I mi moramo da se borimo protiv toga. I zato moramo da budemo i hrabri. I zato će Nova stranka da izađe na izbore u Srbiji. Potpuno se slažem sa ocenom stanja koju je dao moj kolega Šumarac, ali to nama ne deluje kao dovoljan razlog da pobegnemo sa megdana, iz ringa, iz borbe, nego naprotiv, to je dodatni motiv da upravo zbog toga što je takvo stanje da ga promenimo, a ne možemo da ga promenimo tako što ćemo da spustimo roletne i da budemo ponosni, gordi, ali u jednom demagoškom smislu, a ne u operativnom smislu. Ja sam imao tu sreću da budem učesnik u nečemu što je bila neka prva srpska ili prva u Srbiji borba protiv autoritarnog režima. Bio neki čovek, zvao se Slobodan Milošević. Verovatno da većina zna o kome govorim. Čovek koji je naneo u 90. godinama ogromno zlo i nesreću i ljudima oko Srbije, ali i ljudima u Srbiji. Bez ostatka. Pitanje je samo gde je veće to zlo, jedno ili drugo, ono što se desilo u Srbiji ili ono što je učinjeno pod njegovom komandom van Srbije, ali su ogromna i jedno i drugo. Ja sam bio privilegovan, bio sam u posebnoj poziciji da budem nekih 5-6 godina, možda i više, zamenik predsednika jedne stranke koju je tada vodio dr. Zoran Đinđić. I siguran sam da ovi malo stariji se sećaju događanja sa kraja 90-ih, odnosno iz 2000. godine, kada smo uspeli pod gorim uslovima nego što je danas pod ovim Vučićem u Srbiji da pobedimo Miloševića. A tada nas je ceo svet nagovarao da bojkotujemo te izbore. I Madeleine Albright, i Šreder, i Širak, i Kris Paten je bio tad u Briselu. Svi su rekli nemojte da izlazite, pokrašće vas Milošević. Ali smo ga tad pobedili. I ja pozivam još jednom kolege socijaldemokrate i mnoge druge da još jednom promislimo, ima vremena do raspisivanja izbora, još nekoliko nedelja, ajde da uradimo ponovo ono što smo uradili 96. godine, kada smo isto pod nemogućim uslovima uspeli da Miloševiću osvojimo skoro 30 gradova u Srbiji. Jedan od njih je bio i moj grad Niš, koji je inače Skoplje bliže nego Beograd, po kilometrima, za jedno 30 kilometara. I ja mislim da tada, u tom trenutku, niko ni u Srbiji ni u svetu nas nije optužio, nas koji smo pobedili u tim gradovima Miloševića, da dajemo legitimitet totalitarnom režimu. Ne, svi su bili srećni što smo uspeli da ga pobedimo. Kako je živeti na Balkanu? Evo da vam kažem jednu malu računicu. Zamislite čoveka koji je rođen negde 1916. godine.
i da je imao dovoljno dobrog zdravlja, da je živeo recimo do 2008-2009. godine. I da je rođen u nekom selu, negde u centralnoj Srbiji, ali da nije mnogo putovao, možda je 2-3 puta otišao do Prve Palanke, gde je sedište njegove opštine, nije putovao po svetu i može on ili njegovi da kažu naš deda je živeo u 9 država, jer on je rođen u Kraljevini Srbiji, pa je posle živeo u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, pa je živeo u Kraljevini Jugoslaviji, pa je živeo u Demokratskoj federativnoj Jugoslaviji, pa je živeo u Federativnoj Narodnoj Republici Jugoslaviji, pa je živeo u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, pa je živeo u Saveznoj Republici Jugoslaviji, pa je živeo u Državnoj zajednici Srbija i Crna Gora i danas živi u Srbiji. U stvari ne živi više, ali je živeo jedno vreme. Kakva je to dinamika? Trebalo mi je 15 minuta da nauči napamet ovaj deo. Koja je to dinamika? Samo da sedite u svom selu i da ne idete nigde. A kamoli da se dešava sve ono što se dešavalo oko nas. Zato mi moramo da budemo odlučni, moramo da jurimo vreme, da vraćamo vreme unazad, jer smo puno vremena potrošili. Neki pre nas i mi možda. I ovi mladi ljudi moraju da budu spremni na borbu i da moraju da budu spremni na odricanja koja će trajati nekoliko godina, da mi napravimo Balkan onim što sam počeo na početku, da više to ne bude Balkan, nego da to bude Balkan, da budemo ponosni što smo sa ovog dela. Naravno da nam je potrebna pomoć Evropske unije. Rekao sam već da smo pobedili Miloševića 2000. godine, do 2003. do atentata na Zorana Đinđića, ja mislim da su svi bili zadovoljni onim što Srbija radi, ali i tada je falila dovoljna podrška Evropske unije. Nakon njegovog ubistva, godinu dana posle toga se promenila vlast i oni koji su nas nasledili su malo sporije radili reforme, malo više gledali kako će im biti upisano ime u istoriji, a ne ono što im je domaći zadatak. I mi smo 2012. godine dobili povratak zla iz 90-ih. I to su ti isti ljudi, samo su malo stariji i još više zli nego što su bili tada. I to se zove Vučić, to se zove Dačić, to se zove Vulin, da ne pričam neka druga imena i nije mi problem da pričam tako o njima van Srbije, jer njihovo zlo su i u 90-ima, a i danas osećaju ne samo građani Srbije, nego i mnogi okolo. I to mora da se spreči. Zato je 2013. godine osnovana Nova stranka, ja sam postao njen predsednik. Nova je zato što sam ja najgori primer u toj stranci, ja sam jedini koji je nekad bio na vlasti, ja sam jedini koji je nekad učestvovao na vlasti, svi drugi su novi ljudi. 75% nikada nisu bili ni u jednoj stranci, ja mislim da je to veliki kvalitet Nove stranke. I zato mi izlazimo na sledeće izbore i sa željom da to bude borba protiv protivnika koji je nemerljivo prljaviji, gori, veći od bilo čega što postoji, a kamoli od nas, ali ipak moramo da pokažemo da u Srbiji postoji neko ko želi da se bori. 12. aprila su izbori u Severnoj Makedoniji i ja sam već rekao šta mislimo o tome. Ništa se tu neće promeniti, ostaće isti predsednik vlade. Ja se nadam sa još većom podrškom u biračkom telu, a isto mislim generalno i za kraj da je, ako malo pogledate istoriju, i za Srbiju, i za Makedoniju, i za Hrvatsku, mnogo je bolje da ima više Zorana na mestu premijera ili predsednika. Hvala vam.